Stanovnik Srbije svakog dana potroši 7 tankih plastičnih kesa, a svaku koristi oko 12 minuta. Mnogi završe u prirodi. Da bi se razgradila, potrebno je i do 400 godina. Radi očuvanja životne sredine, jedan veliki trgovinski lanac ove nedelje uveo je njihovu naplatu. 2 dinara komad. Treba da budu još skuplje. Zašto? Zato što se ne bi trovala životna sredina. Ekološki bi bili čistiji. One nisu drave uopšte. Ta što naplaćuju, to ne valja, ali šta da radimo? Jeste vi spremni da date novac za to, zbog prirode? Ne, ja sam spremni da nosim svoju torbu kad idem u kupovinu. Prema nekim istraživanjima, čak 3/4 anketiranih spremno je da u kupovinu krene sa cegerom. Prvi podaci pokazuju da se smanjila upotreba plastičnih kesa i do 50%. Nadamo se da će se ostale kompanije priključiti. U narednih mesec, dva i drugi trgovinski lanci počeće naplatu plastičnih kesa. Kad imate organizovane timove, kad imate finansijsku podršku velike organizacije i kada je aktivnost koja se sprovodi u slučaju zaštite životne okoline naš zajednički cilj, onda se ljudi stvarno pridružuju. Najtanje kese su najveći problem. Njih je gotovo nemoguće reciklirati ili razgraditi. Ključno rešenje je povećati debljinu kesa, ostaviti da budu razgradive i izvršiti naplatu kako bi se smanjio pritisak na besplatnu upotrebu plastične kese. Nadležni će u skladu s direktivama Evropske unije ove godine početi izradu novog zakona o ambalaži i ambalažnom otpadu. Očekujemo da će se 2019. godinu taj novi zakon usvojiti. Čim se usvoji, počinjemo da preduzimamo mere koje će biti navedene u zakonu, koje vode smanjenje upotrebe kesa koje nisu razgradive i njihovo ograničenje stavljanja na tržište. Do 2030. sva plastična ambalaža na tržištu Evropske unije mogla bi da bude reciklirana na ekonomičan način.